U okviru obeležavanja 21. godine srpsko-nemačkog partnerstva u Srbiji, Krgojevčani će moći da se upoznaju sa rezultatima rada nemačke razvojne saradnje u našoj zemlji u prethodne dve decenije. Nosilac programa je ovdašnja srednja stručna škola. Prošle godine na dan obeležavanja dan škole bili su predstavnici nemačke ambasade i tom prilikom su videli izložbu naših učeničkih radova i negde su njihov zahtev prema nama je bio da pripremimo za taj dan izložbu naših učeničkih radova i mi smo tokom prethodnih par meseci u kontaktu s njima dostavili predloge tih radova za izložbu i to će negde da bude i tema izložbe, dakle radovi učenika naše škole. Srednja stručna škola je imala podršku Nemačke razvojne saradnje i GIZ-a kroz mnoge projekte koji su realizovani u proteklih 10 godina. Pomoć se ogledala kroz srednje stručno obrazovanje i delu reforme zanatskih profila za zanimanja poput bravara, zavarivača, mehaničara, motornih vozila i industrijskog mehaničara. Kasnije kroz druge projekte, podršku razvoja trening centara, projekat koji još traje, GIZ Decide, gde je naša škola pripremljena za kroz podršku i akreditacije, obuka i u narednom periodu očekujemo i formiranje jednog značajnog trening centra u okviru naše škole koji će da edukuje naše učenike, a i sva ona lica iz regiona za te neke potrebne veštine koje su značajne privredi kako Kragujevca, tako i šireg regiona. Cilj nemačkih projekata u Srbiji je da budu dobri za srpsko društvo, unaprede kvalitet života i kreiraju perspektivu za bolju budućnost. Ključne oblasti su obnovljiva energija, privatno preduzetništvo i vladavina prava.